Ono što želim da ovdje napomenem, sad kad sam rekla za greške, još jedna od stvari koje smatram da su jako, jako, da je jako, jako važna, to je da ja smatram da greške ne postoje. I da je to jedno od također najvažnijih uvjerenja koje sam usvojila. Jer šta je greška? Greška je nešto zbog čega mi sebe lupamo po glavi, govorimo da smo manje vredni, da ne znamo kako nešto da izvedemo, da nismo dovoljno dobri i tako dalje. Šta kada bismo greške koristili da se unapredimo? Šta kada bismo, kada pogrešimo, uradimo nešto, kako ja vidim grešku? Uradim nešto i skrila sam ka nekom cilju, uradim nešto i to nije to. Znači, to me ne dovodi korak bliže tom cilju i šta je samo potrebno da ja uradim, da detektujem da to nema smisla. Znači, aha, probala sam tako, to se odnosi i na odnose, to se odnosi i na treninge, na ishranu, na izgled, na zdravlje, na sve, na posao. Probala sam nešto da uradim i to nije bilo plodonosno. Ok, to ne radi. Ja nisam pogrešila, u smislu uradila nešto loše. Ja sam pogrešila kao uradila nešto što me nije dovelo korak bliže cilju i sada opet znam da me to ne vodi korak bliže cilju. Prikupila sam iskustvo, prikupila sam lekciju, znam za sljedeći put. I to je ono kao greška, je samo feedback, povratna informacija, da li te nešto vodi tamo gdje si krenula ili ne. Čak i kad te ne vodi, čak i kada pogrešiš, ti znaš da te to ne vodi, opet si nešto naučila i bogatija si za jedno iskustvo, za jednu novu lekciju. Mislim, to je toliko ono jednostavno, ali dalje većina ljudi ne razmišlja na taj način, kad pogreši, kako sam ja mogla to da uradim. Mogla si što si mogla, to se desilo, pogrešila si i sad imaš priliku da to više nikada ne ponoviš. The end.